Nikolina Ribić ima 23 godine, u Lepoj Haljini, iz Banja Luke. A pesma koja će nam pevati je pesma Slavice Ćukteraš, Zvaćeš je mojim imenom. Ovde kod mene u sobici Emocija, njena sestra i njen zet, koji su jako uzbuđeni, trepere, ovde, vibracije se osete. Ali to je sasvim normalno, zato mi ovu sobu zovemo Soba Emocija. Da li ste imali neke sugestije u vezi izbora pesama ili bilo što? Pa malo smo pomogli. U kom smislu? Pa u smislu smjera, da li zabavno narodno, šta će? Čujem imaš novu ljubav, zove se kao ja. Sudbinu njenu sam doživela. Neka te ime njeno na mene podsjeća. Nek ti bude ista kao ja. Zvaćeš je mojim imenom i dok je miluješ, u tebi živim skriveno, uzalud je da ne misliš na mene, uzalud jer tečem ti kroz mene, uzalud je sad ljubiš mesto mene, uzalud jer tečem ti kroz mene. Žiri ne mrda za sada, nemamo glasova. Znate da ukoliko ostane, a neće ostati, verazno prvo će se promeniti situacija, ona ide u baraž sa ovim rezultatom, ali iskreno se nadamo da ćemo dobiti koji pozitivan glas, pa sad koji član žirija nije bitno, samo da glasaju. Hteo to ne hteo, zvaćeš je mojim imenom i dok je miluješ, u tebi živim skriveno. Uzalud je da ne misliš na mene, uzalud jer tečem ti kroz mene, uzalud je sad ljubiš mesto mene, uzalud jer tečem ti kroz mene. Ja bih rekao da ste vi zadovoljni, sudit ćemo tom aplauzu. Prvi put. Okej, prvi put je na sceni. Da. E sada, jedna pesma koju sam ja slušao kad sam bio jako mali. Ideo malo 90, jedan mali muzički vremeplov. Ela bi, Ajkula. Ajkulo sa ljudskim likom. E da vidimo sad ovo kako će zvučati. Činio si sa mnom šta si hteo. Zašto baš ova pesma? Grabio si sve pred sobom, Leo, ali mene nisi smeo. Igrao si sa mnom igre grube, a na meni ti slomit ćeš zube. Ubeđen da sa mnom gotovo je, želju ti si popustio svoje. I zbog takve grube greške tvoje, teški dani tebi prestoje. Foto finish, imamo li neke promjene? Pozdravimo je aplauzom.
vam i hajde da im damo još par sekundi da se možda predomisle, da dodaju neki glas, ali ipak ne. Dobila si jedno da od Đoleta, a pevala nam je Nikolina Ribić, dolazi iz Banja Luke i ima 23 godine. Predstavila se po prvi put, naravno, u ovoj sezoni i osvojila jedno da, što znači da će ponoviti svoj nastup u baražu. Nikolina, neka iskustva iz takmičenja nekih, ili imaš? Nemam. Nikada? Prvi put se takmičim. Prvi put? Da. Dobro. Ko ti je birao pesme, si imala neki savet od nekoga ili je to tvoj izbor onoga što slušaš? Moj izbor. Tvoj izbor. Jao, gde nađe Ajkulo sa ljudskim likom? Ja ovo u životu čula nisam. Kako, nisi to bio hit? Ma gde je bio hit? Kao bre, na celom Balkanu. Šta je s tobom? Ja živim na Balkanu. 90-te, bre. 90-te. 90-te, naravno. Ko peva pesmu? Ko peva tu pesmu? Ela B. Ela B. Ela B. B. Ajkulo sa ljudskim likom. Jeste, Violeta. Stvarno ne znaš, ići ću ne znam. Sjajno. Pa ni ja ne znam. Ja sam počela 90-ih. Pa nisi slušala tu muziku. Pa slušala sam L.O.B., ali to nisam nigde čula. Najveći hit je. Šta je to što će nekoga danas da iritira da peva tu pesmu? Da kažem iritira, jel ovo je baš bez veze. Kakve to veze ima? Jel pjevala cura nije? Ajde, daj. Đorđe, ti si dao da. Odlična boja. Tajming ti je super. Ne znam, ovde su neki dobijali po dva glasa, po tri glasa. A kak je to vezi? Opet ti neki. Ne, pa moramo da napravimo neku komparaciju u ovom... Pa ne gledamo se, više se ne dogovaramo, Đorđe. Ne, nije, ja samo, eto, ja sad pričam u svoje ime, ne gađajući ni na koga. Nemoj pominjati ekip. Postojići, jesam se pomenuo ja. Indirektno. Brkajlo, nemoj. Ha, indirektno si na sve pomenuo. Smatram da si zaslužila, eto, barem da dođeš u situaciju da biraš mentora, ali... Mislim da imaš dobru drugu pesmu, da je vesela pesma. Jako retko se ovde pevala, ogroman je hit bila. Tako da želim ti sreću u baražu. Nije ogroman hit, ja ne znam. Nikad je čim ja ne znam tu pesmu, to je nemoguće. To je nemoguće. Ako si ti merilo da... Evo ni ja ne znam, ne znam. Evo čim Viki ne zna, to znači je pakao. Ne možda kažem, ja je to i znam i tebi. I Svetlana zna. Je li, je to pesma kad je nastao šum? Svetlana zna sve živo. I Marija zna isto. Je li to pesma Đole, kad je šund nastoje, kad je promovisan. Ajde, ljudi, ajde, Vojo, Vojo, molim te, učini nešto. Tu sam, ne, nego, malo me Viki iznenadilo da ne znaš Ajkulu. Vojo, ne znam, jel ti znaš Ajkulu? Ajkulu se, hoće ti pevam. Sa ljudskim likom. Evo, ja ću snimiti na telefon, pa ću ti poslati. Ajde, molim te, peva i sad ti. Nemoj sa tekstom. Ne, sada mi otpevaš. Tekst je glup, Viki je u pravu. Ne, ne, pazite, zajedčane tekst. Ovo u baražu ćete videti, sad ćete samo čuli, pokušaj da ovu Ajkulu izneseš, samo pazi da te ne proguta. Valjda neće. Da, valjda neće. I od peva je jasno i razgovno da je Viki nauči. Je može tako? Može. Može. E, okej, hvala ti Nikolina, to bi bilo to, vidimo se u baražu. Ajde. Nikolina, vidimo se. Odabir pesama je jako bitan, kao što već dobro znamo, ali lepo je čuti neke nove pesme na ovoj sceni. Prijalo je malo za promenu. Da vidimo i kakav je to program spremio naš naredni takmičar ili takmičarka. Ja znam, ali neću da im kažem.